Čekaj, da te slikam s konje. Daj jednu sliku. Čekaj. Ajde. Ja te nisam zvao, Rado. Nisam te zvao, Rado. Dobro je, ajde staviš. Ajmo, mam, hoćemo da vidimo šangarepu. Svaki magarac ima krst na leđima. Da. Ajde. Prođemo ovdje. Jedan pogled vam. Dobro. Nema više. Nema. Evo grickate. Pa Rado. Meni nisi interesantna, možda ideš tamo kod Jele. Lepota. Ono 33 puta žbači, a? To je na mač. Za mamu. Magare koji uči. Daj! Ne dam! Ja zovem mam. A gdje je mama? Pa nemojte, kažete uvijek da dajte nam dlanu da vas ne vicne. Ne želim. Još rešite za nos. Šut. Jedi paradajz. Može paradajz kad nema ovoga. Ne. Znate da ona nikad ne, nemoj nikad da je staješ iza... Da. Nemoj nikad da je staješ iza zadnjih nogu, jer ona nekad može, znaš kako se konjići džipaju. Da se slikaš. Za naslovno, za Facebook. Da. Ne sobanica. Nemoj grišno se naći. Sad je vamo da tata sedi. Ujela te? Neću ja sjediti. Onako me, znaš, ujela onako, zato što se ljutila